Nastavljamo program Beograde, dobar dan i kao što sam i najavio, sa mnom u studiju su Vanja Rajčić, sekretar Tri Swing kluba i Mina Mastilović, trener plivanja, plivačica. Dobar dan, dobrodošle. A neposredni povod ovog gostovanja je najava nekih zaista lepih i atraktivnih takmičenja koji su pred nama. Ima dovoljno vremena do njih, ali puno je organizacionih obaveza do 9. maja, odnosno 19. juna, koje treba se obave kako bi zaista to bili plivački spektakli. Reč je o plivanju na otvorenom. 9. maja Viminacijum Neo Swim i zatim 19. i 20. juna jedan zaista vikend, kvalitetan vikend Golubac Fortress Swim i Viminacijum Open Water. Kakva su to takmičenja i kako idu pripreme? Epo ovako, da naglasimo da je prvo takmičenje Viminacijum Neo Swim, koji se održava 9. maja. Jedna onako poprilično nova i inovativna stvar za plivanje na otvorenim vodama iz razloga što se plivanje izvodi u tim neoprenodelima. Zapravo ta neoprenodela su odela koja regulišu termoregulacionu temperaturu tela, što znači da plivanje se izvodi u hladnoj vodi. Jer u maju će vratno biti hladan Dunav. Da, preporučena temperatura je od 12 do nekih 19 stepeni. 19 stepeni je gornja granica za nošenje odela. Zatim nas u junu očekuje takmičenje koje ste naveli Golubac Fortress Swim, koji se održava 19.6. i Viminacijum Open Water, koji se održava dan nakon te trke. Celokupna ta ideja nam je bila da napravimo taj neki eko plivački vikend, pošto se mi kao entuzijasti i oni koji se takmičimo i bavimo svime ovime, došli smo na ideju da prosto i naše reke su širom države i ugrožene iz više razloga. Mi smo neko ko koristi zapravo te reke u svrhe fizičkih nekih aktivnosti i benefita koje nam sve to pruža, tako da smo mi želeli da na taj način u prelepim prirode, je li tako? Tako je, da uživamo i da donesemo nešto novo. 9. maj, dakle, Viminacijum Neo Swim, tu je trka na 3 km. Na 3,3 km. 3,3 km, a zatim Golubac Fortress će 19. juna biti na 5 km. Na 5 km. Koliko takmičara očekujete i uopšte kako idu te prijave i zbog cijele ove situacije, kakvi su planovi? S obzirom na to da je ovo mlad sport kod nas i da je tek negde u rastućem delu, mi očekujemo neki prošlogodišnji broj, a to je oko 100 takmičara. Sjajno. Tako da mi smo ponosni zapravo na tu brojku koja raste s godinama. Prošle godine smo imali tu, da kažemo, neku vrstu nesreće, da nas je zadesila ova novonastala situacija povodom COVID virusa, gde smo mi tu trku opet našli smo način da organizujemo kako takmičari koji se zaista bave tim i posvećuju svoj život i vreme plivanju, da nađu način da ne izgube motivaciju za dalje takmičenja, tako da smo mi napravili situacijni trening, što možete pogledati na video zapisu kako je to sve izgledalo prošle godine. Ovo su dakle snimci od prošle godine. Vanja, hvala, nastavit ćemo dalje naravno razgovor. Mina Mastilović, kao što sam rekao, je naša najbolja, najuspešnija plivačica na otvorenom, trener plivanja. Kako bi predstavila ovaj sport našim gledalcima sad? Mogu da kažem da sam i ja lično privučena bila time što se to sve odvija u prirodi, a ne u bazenu. Tako da je okruženje mnogo lepše i na neki način je mnogo zdravije, zato što smo na svežem vazduhu. Takođe, čak i hladna voda od koje svi nekako bežimo ima velike benefite za zdravlje, pogotovo za imunni sistem i za cirkulaciju, smanjenje pritiska, naravno i taj osjećaj kada vi završite trening u prirodi, nekako, da kažemo, svi smo mnogo raspoloženiji i mnogo srećniji. Dakle, plivanje u hladnoj vodi je dobro i za imunni sistem. Tako je, i to je izuzetno, da kažemo,
nekako nije kod nas razvijeno zato što ljudi prosto beže od toga, verovatno zbog te same hladnoće. Međutim, aktivnost koja se odvija u hladnoj vodi ima samo benefite, a ne može doći do neke, da kažemo, prehlade ili bilo čega sličnog. Koliko dugo plivaš na otvorenim vodama i kako tvoju karijeru do sada bio? Ja sam počela da plivam na otvorenim vodama 2010. godine, kada to bilo potpuno, da kažemo, nepopularno, odnosno nije bilo u Srbiji još razvijeno. Moja prva trka je bila u Beogradu na Adi Ciganliji, a zatim su usledile i duže trke do danas kada plivam, da kažem, sve dužine od bazinskog plivanja pa do ovog maratonskog. Ovo i olimpijske, tako discipline su plivanje na otvorenim? Tako je, plivanje na otvorenim vodama na olimpijskim igrama imamo na 5 km, 10 i 25. Takođe postoje od skoro i štafetne trke na otvorenim vodama, kada plivači plivaju po 5 km. Sada, predstojeći događaj, dakle, Viminacijum Neosvim i Dunavski ekoplivački vikend, kakvu konkurenciju očekuješ, da li ćeš se i ti takmičiti? Da, ja planiram da se pojavim na tim trkama. Očekujem zaista jaku konkurenciju s obzirom da su sve 3 trke deo Srb Open Water Kupa, što znači da se boduju u okviru te nacionalnog plivačkog, to jest nacionalnog dela plivanja na otvorenim vodama, tako da konkurencija zaista bude dobra. Uglavnom su to mlade plivačice i plivači koji su tek počeli da se bave ovim sportom, ali stvarno mislim da imaju dobru perspektivu. Vanja, organizacija ovakvih događaja sigurno je kompleksna stvar. Šta je do sada urađeno, to jest šta je sve potrebno da se uradi da bi se organizovala ovakva takmičenja i da li to se nizvodno pliva, ili tako, ili kakva je uopšte, gde će se sve održavati, da to smo ostali dužni našim gledalcima informaciju? Pa ovako, znači ono što je bitno da se kaže, ta aktivnost jeste ovako poprilično sa stanovišta gledaoca, jeste jednostavna aktivnost, ali prvenstveno ono što je bitno nama kao organizatorima jeste da su svi takmičari potpuno bezbedni, pošto se to pliva na tim otvorenim i divnim vodama, koje su uglavnom nepredvidive, što opet neka vrsta lepote u svemu ovome. Mi smo se potrudili da ove godine organizujemo i rečnu policiju, da obezbedimo celokupno spasilaštvo na vodi, koje uključuje kajake, koje uključuje bove, kojima su takmičari vezani, da ne bi došlo do nekih neželjenih efekata. Naravno, postoji taj neki akcioni plan za vanredne situacije kojim raspolažemo. Ono što nam je bolje u odnosu na prethodne godine organizacije jeste da imamo i elektronsko merenje vremena. To je putem čipa, svaki takmičar će imati čip koji meri vreme od starta do cilja. Što se tiče tog bova i vidljivosti celokupne dužine, obezbedili smo jako vidljive bove, uočljive, i na kraju, to jest na cilju, čeka vertikalno postavljena jedna bova. Naravno, što se tiče bezbednosti takmičara, tu će biti pružena pomoć i od strane lekara i hitne pomoći, tako da to bi bilo otprilike što se tiče organizacijonog dela. Što se tiče dužina i ono gde će se plivati, lokaliteta, tako je, 2 trke 9. maja i 20. juna održat će se u Kostolcu, u Rukavcu Dunava. Tu je nešto mirnija voda, zatim imamo Golubac koji će to malo, da kažemo, tu monotoniju razbiti. Pliva se ispod Golubačke tvrđave, nizvodno. Ono što je bitno da se kaže jeste da je u tom delu Dunav najširi, 6,5 km, tako je. To je jako bitno zato što... I najdublji, što znači da nema virova. Tako je, nema virova i potpuno je bezbedno. Podršku imamo od Ministarstva kulture, imamo od celokupnih organa koji su uključeni u organizaciju. Takođe imamo ono što je bitno da se kaže jeste da u tom trenutku, zato što zbog širine Dunava, može da startuje dosta takmičara, što je opet nama neka vrsta prednosti i što je jako bitno, znači dolazimo u tom trenutku do nekog manjeg rizika od povreda koje su naravno česte i učestale na takmičenjima. Tu je možda Dunav i najlepši u ovom delu toka i zaista je sa vode možda i najlepša slika
slika čak i Golubačke tvrđave, tako, za plivače? Tako je, da, to je potpuno jedna regija koja je u poslednjih par godina, da kažem, ulaže se u sve to. Svim takmičarima će biti, sigurna sam, prijatno i jako lepo da budu deo celokupne trke. Kada smo malo pregovorili o samoj organizaciji, treba reći naravno da će tu biti i kompletna zdravstvena podrška, zatim profesionalni maseri, DJ, zabava, štanc sa okrepom i dakle mnogo zaista stvari. Kako se prijaviti sada? Vjerojatno mnogim našim gledalcima je zanimljivo i možda bi učestvovali. Kako da prati informacije sve do 9. maja, odnosno 19. juna? Prijave su u toku od početka januara. Ono što gledaoci mogu da učine jeste da odu na trka.rs, tamo će se naći raspis, to jest već postoji, raspis celokupne trke, sve potrebne informacije su tamo iznete, tako da trka.rs. Inače, zanimljivo je da je krilatica ovogodišnjih trka plivanje iz srca, je li tako? Tako je. Dakle, swimming from the heart. Aktivnim životom i plivanjem do zdravlja. Takođe, dakle, i to je važno napomenuti koliko je, smo rekli, za imunni sistem je važno, ali kakav treba biti čovjek, koliko treba biti spreman da bi se takmičio u ovakvim trkama, da bi uopšte plivao na otvorenom, kakav treba bude a kakva fizička snaga? Mislim da je tu, baš kao što je ta parola kaže, više srce i glava nego što je fizička spremnost. Postoji dosta ljudi koji se ovim sportom bave rekreativno, koji dođu iz čiste ljubavi da budu na reci, da budu na vodi i da tu trku isplivaju onako za svoju dušu, a ne takmičarski, zato što definitivno svako ko uopšte se usudi da dođe na takvu trku, a pogotovo onaj ko je završi, može da bude zadovoljan. Tri Swim klub da predstavimo. Dakle, reč o sportskom klubu koji se prevashodno bavi tako ovim plivanjem na otvorenom. Prvenstveno, lokalitet kluba jeste na grani Dunava. Znači, mi kao grad nemamo uslove za bazensko plivanje i mi smo odlučili da tu našu manu pretvorimo u neku vrstu prednosti, zato što smo sami treninge prvenstveno izvodili na otvorenim vodama. Zatim smo, kao što sam napomenula, entuzijasti, posećivali smo razne maratone, tako se rodila prosto ta neka ideja, stekli smo dosta prijatelja koji su nam pomogli da se ovo sve iznese, zato što je zaista organizacija se sastoji od dosta tih nekih bitnih i povezanih međusobno faktora na koje moramo voditi računa. Još jednom, dakle, zahvalnost je tako lokalnim samoupravama, Kostolac, Golubac, ko još... I naravno imamo podršku Plivačkog saveza Srbije i Plivačkog saveza za daljinsko i maratonsko plivanje. Sve trke se boduju za Open Water Cup, tako da sa te strane i takmičarski deo je pokriven, isto koliko i rekreativno. Mina, poziv možda našim gledalcima da ko nije počeo da se bavi plivanjem na otvorenom dođe, pronađe neki klub, je li tako, Tri Swim ili neki drugi? Naravno, ukoliko su u Beogradu, to nije toliko zastupljeno kao u bazenu, ali Ada Ciganlija, eto, čim dođe leto, naravno, ili malo toplije vreme od ovoga, moja svakako preporuka je i za starije i za one najmlađe da počnu da se bave ovim sportom, zato što je pre svega zdrav, a posle toga je i zanimljiv i naravno pruža neko drugačije zadovoljstvo od bazenskog plivanja. U svakom slučaju, dakle, još jednom poziv našim gledalcima koji su zainteresovani da se prijave za Viminacijum Neo Swim koji će biti održan 9. maja i zatim Dunavski ekoplivački vikend, Golubačka tvrđava 19. jun i Viminaciju Open Water 20. juna. Trka.rs, tako je pravo mesto gde mogu dobiti sve informacije i prijaviti se. Vanja, Mina, hvala vam puno na gostovanju i puno sreće, a naravno i do samih trka ćemo još informisati naše gledalce kako idu pripreme i kako se mogu prijaviti. Na samom smo kraju programa Beograd, dobar dan, hvala vam na pažnji i ostanite uz Studio B. Prijatno večer.